Da li ste znali da Roblox igra 99 noći u šumi je nastala po priči koja se desila u stvarnom životu? A što se zapravo desilo u ovoj šumi i ko je zapravo ovaj jezivi jelen, saznaćete u današnjem videu. Ova igrica zapravo krije jednu veliku tajnu, a mi ćemo odmah krenuti o tome da ako ste igrali ovu igricu, znaćete da ulazite piše zapravo da je ova igrica napravljena po pravoj priči koja se zapravo dogodila. Vi se možda pitate, ako je ova priča zapravo stvarna, da li to znači da je i radnja ove igrice zapravo stvarna? Da li je neko zapravo preživljavao 99 noći u nekoj šumi i pokušavao da spasi 4 dece? Odgovor koji će vas neverovatno iznenaditi da je zapravo jako blizu da bude istinito. Samo mali detalji su promenjeni. Umesto 99 noći, ova priča u stvarnom životu se odigrala u periodu od 40 dana, ali i ostali detalji se zapravo jezivo poklapaju, tako što ova tragična priča u sebi sadrži nestalu decu. Da, dobro ste me čuli, baš kao u igrici idete da tražite 4 dece koji su nestali, ali da li to on znači da ova 4 deteta koje vi pokušavate da nađete u igrici zapravo postoje i da je zapravo njih po nekoj šumi jurio nekakav monstrum? Pa saznaćete sada. Najstarije dete je imalo 13 godina, a najmlađe dete, bukvalno beba, nije ni dete, i imalo i samo 11 meseci. Ali ova priča postaje još luđa. Priča kreće tako što je jedan avion leteo preko džungle u Kolumbiji, verovali ili ne, od svih mesta, i taj avion se zapravo srušio. I kao što većina vas to sada može da pogodi, putnici tog aviona jesu bila baš ta 4 deteta koje su nestala, a sa njima su bili 3 odrasle osobe koje nažalost nisu preživele. Ovaj avion je bukvalno pao u ovu džunglu, praktično šumu, isto kao i u igrici, i ta 4 deteta su bila usred ničega. Znači, kilometrima u svakom pravcu bila šuma, ali objasnit ću vam uskoro da nije bila samo šuma, nego i bukvalno monstrum. Zbog ovog stvarnog užasnog udesa poslade ekspedicija profesionalaca koji će pronaći ovo 4 dece koji su nestali. Baš kao kada vi zapravo idete u igricu da pronađete ovo 4 dece. Mi ljudi su tražili ovu decu bukvalno nedeljama i nisu mogli da ih nađu. Ali je ova priča postaje nekako još jezivija, zato što su ovi ljudi poveli sa sobom psa koji zapravo zbog svog njuha mogu da im pomogne da pronađu ovu decu koja su nestala. Ali luda stvar jeste zato što je ovaj pas otrčao u šumu i nikad nije bio pronađen. Ovaj pas je bukvalno nestao i do dana današnjeg ne znaju šta se sa njime dogodilo. Kao da ga je možda čak taj jelen napao. Ako vi ljudi ne želite da bukvalno taj jelen napane vas danas, kada odete u krevet, ostavite like i subscribe. Verovali ili ne, 19. jula ova deca su zapravo pronađena. Pronašli su svo 4 dece, ali ova deca su bila uplašena, tresla su se. Međutim, jezivi deo tek treba da krene, pošto nećete moći da verujete koju priču su zapravo ova deca ispričala ljudima koji su ih pronašli, zato što su oni rekli da oni nisu bili jedini u toj šumi. Ali ako vi meni ne verujete da je ova igrica 99 noći u šumi povezana sa ovim pravim tragičnim događajem, dopustite mi da vas dodatno ubedim. Ja mislim da ću vas ja sigurno ubediti sa ovim malim detaljem koje je možda puno od vas propustilo dok ste igrali ovu Roblox igricu. Vi zapravo, ako pažljivo gledate u igrici u Robloxu, možete da pronađete ovaj jedan srušeni avion koji se ovde nalazi. Interesantno je zato što ovaj avion baš izgleda slično kao taj avion koji je bio srušen u tom pravom događaju. Ali pre nego što dođem do najjezivijeg dela i krenem da vam objašnjavam šta treba da predstavlja u pravom životu ovaj jezivi jelen iz Roblox igrice, ajde da pogledamo isto toliko jeziv deo ove igrice, a to su oni bukvalno ludaci koji vas jure u ovoj igrici. Ali luda stvar jeste da ovi likovi sa ovim rogovima koje možete da pronađete u igrici koji će vas napasti, da su oni zapravo zasnovani na isto pravoj priči. A slušajte kako ona glasi. Postoji jedna grupa ljudi i jedan narod koji se nalazi na ovom ostrvu. Ovo ostrvo, ako se neko pita, zove se Severna
Sentinelsko ostrvo. Ali ime ovog ostrva nije zanimljiv deo, zato što na ovom ostrvu se nalazi jedan primitivan narod za koje se veruje da žive na tom ostrvu već 60.000 godina. Ali kako su oni povezani sa 99 noći u šumi? Luda stvar je što ovaj narod na ovom ostrvu napada sve ljude koji dolaze u kontakt sa njima, bukvalno oni gađaju kamenjem helikoptere i pucaju helikoptere strelama. Ali ajde da dođemo definitivno do jednog od najjezivijih delova, a to jeste jelen. Vi se možda pitate, ok, Kseo, ovi svi prošli delovi jesu zasnovani na pravim pričama iz stvarnog života, ali kako je moguće da je jelen iz ove igrice, ovaj visoki monstrum jelen sa ovim očima, može da bude zasnovan na pravoj priči? Baš se odgovor krije u tome, zato što je ovaj jelen zasnovan na priči. Ovo treba da predstavlja nekog zlog monstruma koji se nalazi u šumama, u određenim delovima sveta. I različiti ljudi su pričali u prošlosti da su ih zapravo videli. Oni su upisali ovo stvorenje mnogo strašnije nego ovaj jelen kojeg viđamo u 99 noći u šumi. Oni su ga upisali kao jezivo stvorenje koje je više od 2 metra, ima rogove i crno je i izgleda odvratno. Ova životinja je jela ljude, ali ne samo to, ovo je navodno bila najopasnija životinja u šumi. Čak opasnija i od medveda, što je poprilično ludo zato što su medvedi neverovatno opasni. A ja ću sada da vam kažem nešto što krijem od vas ceo ovaj video. Odaću vam pravi identitet ovog jelena u igrici. Jedan detalj koji vam nisam rekao, koji se povezuje sa ovim monstrumom u našem stvarnom životu, jeste kako oni zapravo nastaju. Vidite, ovi monstrumi zapravo nastaju kada neko pojede ljudsko meso, što je bukvalno odvratno. Zašto je ovo bitan detalj koji vam tek sada spominjem? Zato što ću sada da vam dokažem ko je zapravo jelen u ovoj igrici i da vas neverovatno šokiram sa pravom istinom. Vidite, ako igrate ovu igricu, možda ste primetili jednu čudnu stvar. Svaki put kad spašavate decu u ovoj igrici, šatori su tako namešteni da između njih postoji jedan specifičan razmak. Vidite, u igrici postoji 4 deteta, svako ovo dete ima svoj mali šator, ali pogledajte kako su ti šatori namešteni. Oni kao da su namerno namešteni da između ovih šatora ima jedan veliki razmak, kao da baš tu treba da ide još jedan šator. Ali dobro, vi se možda pitate, ako tu treba da ide još jedan šator, za koga treba da bude taj šator? Budite spremni da vas šokiram, pošto je istina neverovatna. Taj avion se srušio i 4 dece je preživelo, ali nažalost odrasli nisu. Međutim, to ne znači da je tako i u ovoj igrici. Luda stvar kod ovoga jeste što zapravo deluje kao da neko štiti ovu decu. Mislim, oni se nalaze bukvalno zaključani u podrumima. Kao da se jelen brine o njima. Ali šta ako jelen nije on, nego je zapravo ona? Ali vi se možda pitate kako to moguće, pa možda baš kao što sam ispričao, ta majka je mogla, ili roditelj, ne znamo da li majka je mogla da postane ovo jelen ako uzmete istinu koju sam rekao malo pre o pričama u pravom životu, ovim strašnim jelenima. A vi sad kliknite ovdje, vidite video u kom su nastavnici zamenjeni robotima u školi i ostavite like i subscribe.